Narodi koji ne poštuju svoju istoriju nemaju budućnost i ne poštuju ni budućnost. Ja sam veoma zadovoljan što smo evo još jednom obeležili spomen na srpskom i grčkom vojničkom groblju. Obeležavale su generacije iza nas, obeležavamo mi i obeležavaće se generacije posle nas. Mi smo se trudili da malo uredimo prostor oko srpskog i grčkog vojničkog groblja. Mislim da sada zaista izgleda potpuno pristojno. Radujem se što je veliki broj ambasadora, vojnih izaslanika bio danas u gradu.